Roditelj kao najveća podrška. Gdje roditelj griješi? Rodiš ga, oduzmu ga, a voliš ga najviše na svijetu. I na kraju ti okrene leđa. Majka Zdenka i sin Miloš u zagrljaju posle punih 30 godina. Koliko je istina? Jednom majka, zauvijek majka. Gledate, Život piše. U studiju Zdenka Mijailović. Zdenka, dobrodošli. Dobar dan. Hvala što ste me pozvali da budem gost u vašem studiju. Zadovoljstvo mi je. Hvala puno i vama što ste se odazvali na naš poziv. Za početak ovako pitala bih vas kako ste. Pa mogu reći da sam dobro, obzirom da su mi se izdešavale neke manje lepe stvari u zadnjem periodu, ali mogu reći da sam dobro. Ja uvek sve prevaziđem na način na koji treba i teram sebe da budem dobro. Drago mi je. Tako da dobro sam. Drago mi je što ste u suštini dobro bez obzira na situaciju. Ja bih malo gledalce da uputim u to da je Zdenka Mijailović žena koja je prije 30 godina izgubila svog sina Miloša i pronašla ga je prije par mjeseci. Šta se trenutno dešava sa Milošem i u stvari krenula bih od početka. Možda je najbolje tako. Vi ste 1992. godine izgubili vašeg sina u Njemačkoj, je li tako? Tako je. 1992. godine sam se rastala od svog sina, ali ne u Njemačkoj. On je ostao u Beogradu, a ja sam otišla u Njemačku sa suprugom, želeći da svoj deci, imam pet sina, da svoj deci stvorim lepši život na kratak period. Kao što većina gledalca već zna, desio se jedan nesrećni slučaj. Miloš je tada imao dve godine, dospao je na sim s prozora, to je bio sedmi sprat i srećom komšija sa šestog sprata je uspeo da se prikrade i da ga spasi, inače ne smije ni da pomisli šta je bilo. Tako da je zbog toga svega Centar za socijalni rad oduzeo Miloša i dali su ga na usvajanje porodici s kojom ja nikada nisam stupila u kontakt jer nisam imala informacije, niti su ni bilo ko želeo da mi da informaciju gde se on nalazi. A to se desilo znači u Beogradu, dok ste vi bili u Njemačkoj, sa vašim tadašnjim mužem, je li tako? Tako je. Zanima me, ko je Miloša čuvao u tom periodu pa je on dospio na prozor? Ja imam dva braka. Miloš je iz vanbračne veze. Suprug, bivši suprug sa kojim imam dva sina, je ostao sa ta moja dva sina i sa Milošem u mom stanu i rekao je da mu neće biti teško, da će sa zadovoljstvom da pričuva i Miloša. Kažem opet, to je bio period na mesec, dva, to nije, niko nije planirao da ostanemo duže. Tako da ovaj bivši suprug je ostao sa svojim sinovima i Milošem. I sa Milošem na koje nije toliko obraćao pažnju u tom trenutku, koliko sad možemo da zaključimo, zar ne? Obraćao vam pažnju, ne bih mogla da kažem da nije. Dešava se, to su sekunde u pitanju. Po njegovim rečima on je samo otišao do prodavnice i to u tom kratkom periodu ispred zgrade je bio. Hvala Bogu pa su komšije bile tu i situacija nije završila tragično. Tako je. A šta se desilo u tom trenutku kad ste vi vratili ste se iz Njemačke? Vama je Centar za socijalni rad oduzeo Miloša. Šta se desilo sa vašim bivšim mužem? Da li on odlučio da vam pomogne? Kažete da niko nije mogao da vam pomogne da stupite u kontakt sa porodicom koja je usvojila Miloša? Ne, nije ni on znao, jer u to vreme, pogotovo 92. znate i sami kakva je politička situacija bila u zemlji i što se sve izdešavalo. Centar za socijalni rad nikome nije hteo da kaže kome je Miloš dao dat na usvajanje. Nikakvu informaciju? Nikakvu informaciju.
Nikakvu. Posle sam saznala, i to sam Miloš potvrđuje, da njegovi usvojitelji takođe nisu želeli da se obeleda ni njihovo ime. Znači oni nisu dozvolili na neki način da Miloš ima kontakt sa vama, je li tako? Tako je. Pa dobro, ja to razumem. To je vjerojatno iz nekog straha, pošto oni nisu imali svoju decu i želi su da usvoje dete i vjerojatno iz nekog straha da se ne bi Miloš vratio biološkoj majci. Tako da nikako nismo mogli dobiti informaciju, ali ja sam uvek u sebi imala nadu i verovala da ćemo se kad tad sresti, kao što se i dogodilo. Kao što se i dogodilo, da. A u tim trenucima kada niste bili sa Milošem, da li ste vodili neku borbu na bilo koji način da dođete do njega? Naravno, naravno. Pa bili su uključeni i prijatelji koji su imali advokate, jako dobre advokate. Onda jedna žena, psiholog iz drugog centra za socijalni rad. Bilo je uključeno dosta ljudi, ali informacije nismo mogli dobiti. Ali bez ikakvog rezultata. Čak nisam mogla dobiti informaciju kako je njegovo novo prezime. I on je uzeo prezime od svojih izbora. Možda da je ostalo na starom prezimenu, možda bi i postalo tačno. Ali on je definitivno, čim su ga usvojili, uzeo prezime, dodelili su mu prezime usvojitelja, tako da... Niste imali način, apsolutno, 30 godina da dođete do njega, ali tako? Tako je. Kako ste se vi osjećali u trenutku kada... Miloš imao tada 2 godine, ali tako? 2 godine, da. Kako ste se osjećali da dijete koje ste vi rodili, vi odgajali 2 godine, oduzima Centar za socijalni rad i druga porodica, a da vi pritom ne znate kako je njemu u toj porodici. Jer složit ćete se da većina usvojene djece, nažalost, nema lijepa iskustva i prolazi kroz neke traume, ide od porodice do porodice, ako njega to baš i nije bio slučaj. Tako je. Ja sam se osjećala grozno zato što sam ja prva osuđivala majke, očeve koji ostave svoju djecu. Iako ja to nisam svesno i namerno uradila, niti sam... jer ja ga ne bih ni rodila, on je dete iz vanbračne veze, ja sam mogla da prekinem trudnoću. Ja to nisam žela, bila sam svesna da ću ostati, da će on rasti bez oca i žela sam to dete. Znači, ali ja sam prvo osuđivala roditelje koji ostaje svoju decu. Jedino što sam imala utehu neku je, ja sam usvojena i majka koja me usvojila je za mene najbolja majka na svetu bila. Tako da sam molila Boga da i on doživi takvu sudbinu sa svojim usvojiteljima kao što sam ja. I to se i dogodilo. Roditelji, to sam kasnije sada saznala, ali mi je jako drago što smo pružili ljubav i sve što je potrebno. Sve što je potrebno. Tako je. Čak ponekad pomislim, pošto u mojoj knjizi je moj život od samog rođenja, pa skoro do danas, ja opisujem sve poteškoće koje sam proživjela i ponekad kažem i šta moja ostala deca, moji ostali sinovi sa mnom, i ponekad, to sam i Milošu čak rekla, možda je tebe sudbina, život poštedeo da ne doživiš ono što su tvoje braća doživjela. A šta su to doživjeli njegove braće? Doživjeli su zajedno sa mnom mnogo, mnogo teških momenata, padova, bivstvovanja i po ulici, raznih, raznih tortura, što ćete imati prilike da pročitate. U vašoj knjizi koja se zove Osuđena. Osuđena, da. Tako da, na neki način Miloš je bio ušuškan pod krovom, dok moja deca i ja nismo imali dugo vremena. Dovoljno sredstava za normalan život. Da, mi smo bukvalno se selili iz države u državu, tražili mesto pod suncem, ali dobar deo života nismo ga našli. Tako da kažem, s te strane on bio pošteđen i uz tu ljubav njegovih usvojitelja. Priuštili su mu jedan dobar život. Da. A sad bih vas pitala, Miloš je dijete iz vanbračne zajednice, a vaša druga dva sina su iz drugog braka. Su iz drugog braka. Sadašnjeg, da. Sadašnjeg.
Da li ste vi, to kažete sadašnji brak, a nikako ne pominjete muža u svemu tome, da li on sa vama to prolazio ili vas je možda ostavio u nekom periodu pa se sami morali da se borite sa svim? Sve je prolazio sa mnom. I prolazi i dan danas. Sve je prolazio sa mnom. On mi je velika podrška u životu. Prihvatio je i moju decu iz prvog braka kao svoju. To je samo Miloš, je li tako? Pričate o sadašnjem suprugu s kojim imam dvoje dece. Dobro. A iz prvog braka imam dva sina. Aha, vi sa sadašnjim suprugom nemate djece? Imam dva sina. Aha, aha, sad tek, malo ste me zbunili jer kažete da je Miloš iz vanbračne zajednice. Da, Miloš je posle prvog braka iz jedne veze. Tako je. Tako, iz vanbračne zajednice. Ali onda je on samo trebao Miloša da prihvati jer su ova drugo dvoje djece sa njim stečeni u braku, zar ne? Da, a sadašnji suprug je prihvatio i moja dva sina iz prvog braka. Aha, znači vi imate petoro, zapravo dva braka iza sebe i jednu vanbračnu zajednicu iz koje je Miloš i on je prvo vaše dijete. Miloš je u sredini. Aha, u sredini. Da, to je bila veza koja je trebala da se završi brakom, ali naravno da nije, usled mnogih laži. Na kraju krajeva Milošev otac nije ni želeo da se Miloš rodi. Jednom ga je samo video kad se rodio i nije želeo ni da ga prizna. Tako da ga Miloš nikad nije upoznao. On nikada nije upoznao koliko sad ima 32-3 godine svog oca. A njegov otac je pre 10 godina umro. To znamo, ali ga nikada nije video, osim tada kad se rodio taj jedan put. Znači imate petoro djece, je li tako? Kada je Miloš saznao da ste vi njegova majka? On kaže da je saznao sa 13 godina, kad je imao 13 godina. I upravo u jednoj emisiji dao izjavu, meni to nije rekao lično ovako, ali na osnovu te emisije znam, izjavio je da je tada bio u strahu da se ja ne pojavim, da ga oduzmem od tih roditelja koje je voleo i koji su ga usvojili. I on je bio u strahu sem što su oni bili, obzirom da su ga oni odgajali. Da, da. Da li mislite da su mu možda oni taj strah unijeli u smislu kako bi ti bilo u nekoj drugoj porodici? Ipak mi smo sad porodica koja ti nije data po rođenju, ali... Pa, oni su vjerovatno imali strah da se jednog dana pojavim i da tražim svoja prava nad njim. To je i logično i normalno. I možda su oni nesvesno preneli taj strah na njega. To ne znam stvarno. Mada, po nekim informacijama, tek sada saznajem da je saznao mnogo kasnije. E, sada ne znam. Stvarno to ne znam da vam kažem. A kako je Miloš reagovao u trenutku kad je saznao da on nije njihovo dijete i da ste zapravo vi njegova majka? Da li vam je to ispričao? Nije mi konkretno te detalje. Da vam kažem nešto. Nakon našeg susreta u martu ove godine, dalje tok našeg odnosa, čak odmah posle studija, jer susret je bio u studiju uživo, je krenuo nekim normalnim tokom kao da se nikada nismo rastavljali, kao da je uvijek bio tu. Nismo pominjali taj period od 30 godina, jer smo smatrali i on i ja da imamo vremena polako da se sve slegne. Ne treba sada odmah pri prvom susretu i prvim susretima kopati po tim ranama i tako. I ja sam isto to ispoštovala, tako da sve što je on želeo da mi kaže, on mi je rekao. Ono što nije želeo, ja nisam želela da pitam, nisam želela da vršim neki pritisak na to. Tako da neke stvari mi nije nikada rekao. A vi niste ni pitali? A ja nisam pitala, zato što znao je da kaže nemoj pominjati tih 30 godina, ajmo dalje. I upravo zbog toga neke stvari za koje tek sada preko medija saznajem, ja nisam znala. Znači, neke stvari koje on možda vama zamjera, vi ste saznali preko medija, a ne lično iz razgovora sa njim. A obavili ste ih dosta. Tako, on je bio mjesec i po dana kod mene u Nici. Tako je, to sam čitala. I negdje da vam je zamjerio, to su sad njegove riječi. Ja citiram, što vi, kada je on bio u Nici, nekako da vam je posao bio bitniji od odnosa sa sinom. Da je on to tako doživio? Da niste imali vremena za razgovor sa njim, za šetnju sa njim? Da li je to istina? Nije tako bilo. Jeste da sam ja bukvalno od jutra do mraka imala posla, ali naravno da ga nikad ne bih zapostavila.
Čak što više, on je želao i da prošeta sam koliko puta i kad mu je bilo do priče, pričali smo, kad sam videla da mu nije do priče, ja nisam insistirala. Znači, sve ono što je on želeo, ja, njegova braća, moj suprug, mi smo se tako ponašali. Vodili ste se prema osjećaju koji vam on pruža, da ga ne biste pritiskali sad svi sa svih strana, je li tako? Jeste, jer u istinu mi ga nismo poznavali, ni karakter, ni njegove reakcije, ni, i onda smo morali da idemo tako Po osjećaju, da. Da. A sada kada ste upoznali njegov karakter, obzirom da niste svoje dijete praktično ni upoznali, on je bio jako mali kada ste se rastali, kakav je Miloš, da li vam sliči? Ja ne znam, da li sliči meni? Pa vašem karakteru, da li osjećate da je to stvarno vaš sin? Obzirom da taj osjećaj malo je sigurno sad teško imati i njemu i vama, poslije toliko godina. Ja sam od prvog susreta osjetila to. Osjetila naravno da mi je sin, ja sam tako prihvatila u srcu i to je bilo, samo po sebi je došao taj osjećaj. A kod njega sam mislila da i on ima taj osjećaj kakav sam ja imala, međutim, kako vreme odmiče, pogotovo u zadnjih mjesec dana, meni je žao što moram to tako da kažem, ali ne mogu da pričam neistinu. Vidim da to nije baš tako kako sam ja mislila i kako smo svi mislili. Ne znam iz kog razloga, ali jednostavno ono što je on zamišljao, izgleda da mu mi nismo mogli pružiti. Mi, osim ljubavi, drugo nismo mogli ništa. Tako da, ne znam kako da vam to objasnim. Mnogi su gledali emisiju... Vaš prvi susret bio je jako emotivan. Evo negdje to bih mogla da vas se nadovežem. I ja sam to ispratila i stvarno puno suza, emocija, radosti, sreće, tuge, sve u jednom. Da li je zapravo sve nakon toga bilo tako? Ili je to možda bilo, kao što sami kažete, pa ja negdje mogu da zaključim, nije sve tako bilo baš iza te kamere kad ste vi ostali sami. Da li sad gledate na to kao da je to bila neka gluma, nažalost, i nije bilo baš onako iskreno sa njegove strane? Reći vam iskreno. Tada sam mislila da je iskreno i dugo vremena nakon toga, čak do pre jedno mjesec dana, nisam nijednom posumnjala. Nakon jedne emisije gde smo bili zajedno, gde sam ja bila zatečena i šokirana njegovim izjavama, ja sam shvatila i na pitanje voditeljke da li je on to iskreno, taj susret doživeo onako kako je pokazao, on je rekao da je morao zbog mene da ne bi palo u nesvest da se tako pretvara. Inače, kakva bi trebala reakcija da mu bude, mislim? Iskreno, da je on rekao, da je on u startu rekao, ne zanima me da li si me svesno ostavili ili ne, ja te ne prihvatam, ja bi to mnogo lakše podnela. Zato što sam ja očekivala takvu reakciju. Ja sam sebe osudila i do kraja života ću sebe osuditi, što sam morala tada da odem u Nemačku, iako nisam znala šta će se dogoditi. Znači, ja sam sama sebe osudila i ne bi mu zamerila da je tako rekao u startu. Međutim, sve je bilo divno i nisam mogla ni da naslutim da će njegovo ponašanje, njegovo mišljenje, emocije, ako ih je bilo, nemoguće da se tako brzo ugasile. Tako da, iskreno smatram da ništa od toga nije bilo iskreno. Ja to nisam želela da demantujem, mnoge stvari koje sam mogla da demantujem nisam. Pustila sam da tako ide. U toj emisiji je rekao da ne želi više kontakt, da on ne prihvata, ne može da prihvati ni mene, ni svoju braću. Ja sam to poštovala. Da bi se kasnije sreli, on mi je rekao: izvini što sam onako pričao, ne znam šta mi je bilo, ajde da krenemo ponovo od početka. Nakon emisije u kojoj vas je
javno odjavio kao svoju majku i rekao je jednu rečenicu koja je meni onako odzvanjala, a to je da vam nikad nije rekao majko i da vas uopšte ne osjeća kao svoju majku, već da roditelje koji su ga odgajili osjeća kao roditelje. Što negdje i jeste okej, jer oni su ga odgajili, naravno. On se pokajao zapravo i rekao vam da negdje to nije tako, nego da se on u trenutku tako osjećao. Da, mi smo se vidjeli posle toga. I on mi je rekao, pre početka razgovora, rekao mi je da zaboravimo na tih 30 godina opet i na to što je bilo u emisiji i da krenemo dalje da vidimo polako. Ja sam opet rekla, ok, kako ti bude želo, ja sam u emisiji izjavila isto tako, da niko neće vršiti pritisak, ono što je tvoja želja bit će tako i tako sam mu i tada rekla. Da bi nakon toga, dva dana posle toga, opet bila izjava za novine protiv nas, da ne želi da nas vidi u životu, da... Ni vas, ni vaše sinove. Tako je. Ili ti njegovu braću. Da, tako je. A kakav je on odnos od trenutka kada ste se upoznali, kada su se on i njegova braća upoznali, kakav je odnos imao sa svojom braćom? Divan, divan. Divan. Oni su ga prihvatili kao sebi ravnopravno. Kao da su odrastali zajedno. Tako je, tako je. Tako je. Fenomenalno su ga prihvatili i oni su jedva čekali da ga upoznaju. A moj sin koji se preselio u Španiju, on je došao specijalno da ga vidi i da provede bukvalno jednu noć sa njim. Tako da i ovdje u Beogradu su se viđali, kad moji sinovi dođu, također nekad i sa mnom, nekad sami, viđali sa njim, tako da sve to normalno bilo. Teklo je normalno do trenutka dok on je izjavio da vi više, da želi mir, da ne želi vas u svom prisustvu. Da, ali mi mu ne pravimo nemir. Mi mu ne pravimo nemir. Ja ne razumem, stvarno ne razumem otkud tako ponašanje i to. U jednoj sekundi se sve srušilo kao kula od karata. Koliko vas to boli? Pa boli me mnogo. Boli me mnogo, ali jednostavno, s druge strane, ne mogu da dozvolim... Neke neistine ne mogu da dozvolim. A koja je, na primjer, neistina? On se u poslednje vreme počeo, rekao je od te emisije kada vas je odjavio kao majku, da se on povlači iz medija, da njega taj život više ne zanima i da je to to. On se ponovo posle toga sam, prije vas i vašeg učešća u mojoj emisiji i na Hype televiziji, odjednom sam ponovo pojavio u jednoj emisiji i počeo naprasno da priča, kako vi kažete, neistine i laži o vama, njegovoj braći i ostatku porodice. Šta je tačno neistina? Šta je ono za što želite da ga demantujete, jer prosto on time kalja i vas kao majku i svu ostalu porodicu? To je to. Ja kao majka ne želim, uvek nalazim opravdanje i za njega i za svu svoju decu, što je normalno, i nikada ga ne bi ponizila. Ali jedna od neistina je ta, to moram da kažem, čak mi se javljaju ljudi na Instagramu koji mi šalju poruke. Rekla ste mi za komšinicu. Da, bili su komentari ispod naše zajedničke emisije. Neću komentarisati to, ljudi mogu da pogledaju komentare. Ništa to ne bih ja otkrivala, ali jednu stvar moram, zato što u zadnje vreme svuda priča da sam ja njega iskoristila, da pošto sam knjigu napisala, da steknem slavu i da budem poznata i da promovišem svoju knjigu i da za to dobijem ogroman novac. To me boli zato što ja od pre godinu dana se pojavljam na televiziji sa svojom knjigom i do kraja februara ove godine nikada on nije javno pomenut. Na nagovor jedne voditeljke sam ga tek posle godinu dana promovisanja svoje knjige pomenula, zato što je bilo više glupo, težak, turbulentan život koji svi imaju u današnje vreme, a da ne otkrijem bar nijedan detalj. Pogotovo kad ste napisali knjigu, pa ljudi interesuje. Tako je. I onda, eto, otkrili smo to o Milošu, tako da u toj emisiji se on sam pojavio. Ja nisam znala da će susret biti pred kamerama, jer to
verovatno ne bi ni dozvolila, jer bi se osjećala, ne znam, neprijatno, da. Tako je. Znači, on je sam sebe ubacio u te medije. Ja nisam. A sada vas krivi da ste vi preko njega odlučili da zaradite. Tako je, tako je. Ja moram to da demantujem, da sam ja knjigu napisala kao i mnogi drugi što pišu knjigu i promovišu, tu nema ničeg lošeg, zato što želim da ta knjiga dođe do mnogih čitalaca. Između ostalog, Miloš nije samo Miloš u toj knjizi, to je moj život od rođenja. Želim toj knjizi jasnu poruku šaljem ljudima, kako se treba podići kad je najteže, kako treba stalno pozitivno razmišljati i ići napred. Tako da želim da ta knjiga dođe do čitalaca i to je normalno. Niko ne može da zameri osobi koja napiše knjigu da je promoviše, ali ja je ne promovišem na Miloše. Jer se Miloš pojavio posle toga par mjeseci, zar ne? A šta je ono, krenuli ste da kažete pa ste negdje zastali. Koja je to neistina koju mu najviše zamerate? Da li je to što vas optužuje da vi novac preko njegovog imena zarađujete? Pa da, jedna od neistina koja me strašno bole je ta, upravo ta. Mada postoji i druge, neke stvari ne želim. Ne želim. On zna dobro koliko smo svi bili za njega, koliko mu ništa nismo zamerili i koliko smo gledali da mu udovoljimo. E sada, pronaći će se on tu, zna on na što ja tačno mislim. Tako je. Druga stvar, meni je jednom rekao, posle one emisije rekao, išla sam na promociju, on sam nije želao da ide na promociju moje knjige u Kragujevac, jer je rekao, neka ide Nenad, moj bivši muž, moj sadašnji muž, ja ću ići drugi put. Na kraju čujem da u jednom intervju je rekao da za njega nije bilo mesta i da ga ja nisam pozvala. On vama zapravo priča jednu priču, a to me mnogo boli. Novinarima drugu, na primjer, je li tako? Tačno, tačno. Ja stojim iza svega što sam rekla, znači ne sviđa mi se što kad pričamo nasamo je jedna osoba, pred kamerama je druga. A zašto mislite da to radi? Da li mislite da možda on vas medijski na taj način želi da ocrni ili iskoristi, nažalost što to moram da kažem jer je to vaš sin, ali u smislu ponovnih poziva u emisiju da bi se nastavila ta tema, jer nasamo je on, što vi kažete, totalno drugačija osoba. Ne znam iz kog razloga, ali očigledno je da me javno gleda na svaki mogući način da ponizi. Zbog čega ne znam, možda je upravo ono što je rekao da ne želi medijsku pažnju, možda upravo želi. Ja stvarno ne mogu da budem sigurna da li je to to, ali u svakom slučaju da li ga neko nagovara na to, ne znam. Jer ja komentare posle te emisije na YouTube-u nisam žela čitam, niti nikad se ne bi nadovezivala na komentare. Bilo je komentara koji su bili protiv njegovog ponašanja, a bilo je dosta koji su ga podržavali. Da, uvijek su komentari podijeljeni. Ja mislim da baš u ovoj sad situaciji sa vama su komentari podijeljeni. Uvijek 50% će vjerovati vama, 50% njemu. Ali on se nadovezuje, on odgovara na te komentare. On svima odgovara. Tačno, osoba koja ne želi medijsku pažnju, ona se jednostavno isključi i nema je. Tada je otvorio i novi profil. Tako da ne znam šta je glavni razlog tog blaćenja. Nije u redu da nas blati toliko, da postoji razlog. Ok, da kaže, jednostavno, kao što je rekao, ne želim dalji kontakt, želim da... Želim svoj mir, povlačim se i da je prekinuo. Ok. Međutim, posle toga opet želi kontakt, pa ne želi, pa u emisiji ne želi, nas samo želi i ja stvarno više ne znam ni kako da se postavim, ni šta da radim. Jedino me boli to što moja porodica nije dužna da trpi neistine. A čini mi se da negde tražite razumijevanje za njega i to je i normalno i treba da ga nađete i da nađete na kraju zajednički jezik, zaista, jer to je ipak vaš sin. Ali negdje, da li vaši sinovi trpe zbog toga u sebi? Znate, da li vam kažu, pa mama,
kako ovo ovako posle svega, pružili smo mu sve, ipak smo bili do juče braća, a danas, ne znam, Miloš izađe i ispriča neke neistine i laži o vama kao njihovoj majici, pa onda i o njima. A moji sinovi sigurno trpe to u sebi, ali evo i dan danas kažu, ma neka, pusti, verovatno mu je tako došlo. Znači, oni traže opravdanje za to. I upravo zato me još više boli. Kada on kaže tvoji sinovi, ne kaže moja braća, nego tvoji sinovi. Znači, on i dalje u svojoj glavi izdvaja njega kao posebnog, drugačijeg od svih vas. Do skoro je govorio moja braća, moj brat, moj bata. A je da li je vas nazvao ikada majka? Jeste. On je to rekao da nije. Ja nisam htjela, ja sam mogla do sada da ga demantujem i putem poruka. Znači, jeste, mnogo puta. Znači, zvao vas je majkom, a u emisiji izjavio da ne može da vam kaže majka. Tako je. I izjavio je da su Zoran i Tanja za njega jedini njegove pravi roditelji. Dobro, to što je izjavio da su Zoran i Tanja, to je vjerovatno tako, zato što su ga odgajili od malena. Kažem, ja sam usvojena i za mene je jedina majka. Ja svoju biološku majku znam, ona je živa. Mada nikad je nisam osudila, niti uvredila. Imala je svoje razloge i da, to je zanimljiva priča da ste vi sa 12 godina saznali da ste usvojeni, a Miloš je sa 13. I ja kad sam saznala, ja sam to sasvim mirno podnela, čitat ćete u knjizi, ja opisujem sve. Tako da, čak sam bila srećna što sam usvojena kod žene koja je za mene bila više nego majka. Da li mislite da se desilo tako isto i sa Milošem? Jer zaista, što se tiče njegove porodice u kojoj je odrastao, on ima samo riječi hvale da kaže, a i vi također, koliko sam mogla da čujem, da ste stvarno po Miloševim riječima mogli da zaključite da on imao jedno srećno djetinjstvo, bez obzira što ga nije proveo uz vas. Da, ne samo po Miloševim rečima, meni su se nakon te emisije javljali ljudi koje ne poznajem preko Instagrama i žao mi je bilo da on na takav način mene pokušava da oskrnavi. Da oskrnavi, da. I imam dosta potvrda da su divni roditelji bili divni. E sada... To vam sigurno puno znači. Jer bez obzira što nije odrastao kod vas, ipak imao je vaše sin i drago vam je da je imao takvo djetinjstvo. Mnogo mi je drago zbog toga. Obzirom da vaše sinovi, što sami kažete, u nekom periodu života su bili uskraćeni za neke stvari, a Miloš ipak nije. Iako je za vašu ljubav, koju eto kad ste mu vi pružili, on nije pristao na nju, je li tako? U početku jeste, ali eto, desilo se nešto neočekivano. A šta je on očekivao više od ljubavi? Šta je to? Koji je to... Šta je više ljubavi možda znači jednom čovjeku koji je našao svoju majku posle 30 godina? Ne znam, on nikada neće iskreno da priča. Da li vam ikad rekao, mama, fali mi novac, društvo, razgovor, izlasti, pošto su to neke stvari koje je navodio sada, da mu je donekle falilo ti razgovori i šetnje? Ili vam se konkretno požalio na nešto? Ne, nikada nije rekao da mu je bilo šta falilo, niti da mu fali... Ja malo znam o njegovom životu zato što on ne želi da priča. Evo, iskreno ću reći, prvi put ovo kažem pred kamerama, mogla sam do sada, ali nisam. Ja sam dosta u Beogradu, pogotovo u zadnje vreme, zbog knjige, zbog raznih drugih stvari. Poslovnih obaveza. Tako je. I on meni nikada nije rekao, hajde kod mene da vidiš gde stanuje. Znači, ja ne znam ni gde on stanuje. Nije vas nikad poveo u svoj stan? O njegovom privatnom životu ja ne znam ništa. Saznajem od komšinica, od ljudi koji ga poznaju, koji mi šalju poruke, mnoge stvari. Ja ne mogu sada da sudim na osnovu toga, niti da imam neko konkretno mišljenje, a on mi ne dozvoljava da... Da ga upoznate, da mu priđete bliže. A ja od prvog dana nisam ni insistirala na tome, ne želeći da previše brzo ulazim u njegovu intimu, da ga pritiskam. Da ga možda odbijete na neki način, zar ne? Ali mislim da sam trebala, bez obzira da li će me gledalci posle ovog osuditi ili ne, mislim da sam trebala da budem manje tolerantnija i neke stvari u startu da stavimo
na čistac. A ne da gurate pod tepih sve ono što je bilo. Ja sam takva. Ja idem srcem i mnogo puta u životu kroz ovu knjigu može da se vidi koliko me to koštalo što idem srcem, pa tek kasnije mi se uključi razum, ali kada to bude kraj. Bez obzira na okolnosti, posle 30 godina i na sve to, mislim da sam trebala u startu ipak nešto da postavim. Da raščistimo mnoge stvari, da znamo šta ko od koga očekuje, jer na kraju se ispostavljaju stvari koje nisam mogla da sanjam i za koje ne želim da pričam javno, ali stvari koje su mnogo razočaravajuće. Možete li bar jednu od tih razočaravajućih stvari da kažete? Razumijem da je teško, ali bar jednu koja vas je najviše kod Miloša razočarala, koju ste najmanje možda očekivali? Prvenstveno laž. Laž. Na neki način manipulacija. A poslednje što sam se uverila u stvari u to i možda ne bi trebalo da kažem, ali reći ću, možda da bi se to jednom prekinulo, mislim da je materijalizam u pitanju. I samo to. I to vas najviše boli. A postoje dosta primjera za to, da. To me mnogo boli. Mislim, ja negdje zaista, kao vjerovatno svaka žena, pogotovo majka, razumije Miloše bol i sigurno da nije bilo lako saznati to sve. Naravno. I on sigurno vuče možda i neke posljedice i traume. Čak sam negdje vidjela da je izjavio da je koristio tablete za smirenje. Sad što vi kažete laž, ne znam da li je to istina kada je saznao te neke stvari, ali opet svakako mislim da nekad dođe period u životu kada se neke stvari zakopaju i nastavi se dalje sa ljudima koje voliš. Za tablete za smirenje ne znam. Ne znam da li je uzimao kad je saznao. Zato što se tu javljaju mnoge priče koje sada saznajem. Iz njegove priče u 13 godina je saznao i hteo je i popio tablete. Javio je, to on izjavio, da je prijateljici javio telefonom da hoće da se ubije. Igrom slučaja mene je kontaktirala ta prijateljica, mi smo se videle. Ona je sve na TikToku objavila. Ja nisam ni znala da će objaviti, odmah se ograđujem. Nju je pozvao. I ona je demantovala da je to bilo kad imao 13 godina, nego da je to bilo kad je predno 10 godina. Ali da je to bio poziv na samoubistvo, čisto kao neka u vidu manipulacije. Dobro, ona moja prijateljica, ona ga je poznaje dugo i što vi kažete, ako ste vi za kratak period... Ona je alarmirala i hitnu pomoć i policiju da bi na kraju njegova majka, žena koja ga usvojila, rekla toj prijateljici, žao mi je što si se toliko istresirala i alarmirala sve živo, ovo nije prvi put, ovo je njegov način manipulacije. Teško mi je što ovo pričam, ali moram na neki način i njemu da poručim da se malo zaustavi, da istinu naravno treba pričati kako god da je. Ali neke stvari koje nisu istinite, nema svrhe pričati jer ništa se ne dobija sa tim i dalje stoji. Kada bude želeo porodicu ima, svi ćemo ga prihvatiti kao što smo ga i prihvatili, s tim što ti odnosi se moraju graditi na nekim drugim temeljima, ne na ovakvim kakvi su bili do sada. Tako da, eto, to je jedna poruka za mene, verovatno će gledati ovu emisiju, da treba da priča, ali samo isti. Drago mi je što i dalje nalazite razumijevanje za njega. A što se tiče vaših sinova, dva su bila već rođene i oni su znali za brata. Ova dva koja su došla nakon. Kako su oni saznali, da li ste im ispričali da imaju brata koji je usvojen negdje i da prosto ne možete da dođete? Da, od malena su znali. Od one dobi kad su mogli da shvate
takve stvari, ne naravno kad su imali 5 godina ili 3. Naravno. Ali ovaj, od uvek su, čak srednji sin mi je uvek govorio, naći ćeš ga, naći. Čak on je stavio moju sliku na Facebook i čestito mi rođendan. I tada je Miloš, što je bilo pre 2015. godine, meni napisao poruku. Prvi put vidim majku, nisam znao kakva mi je majka. 2015. ste prvi put stupili u zvanični kontakt. Na osnovu poruke koje je moj sin stavio na... čestito mi rođendan i stavio moju sliku. A zašto se onda niste susreli do marta ove godine? Sad ću vam reći. Tad smo mi živjeli u Parizu i tad smo počeli komunikaciju putem poruka i mjesec dva smo komunicirali. On je trebao da dođe u Pariz kod mene i najednom se isključio. Sa društvenih mreža i dan danas on se uključi i isključi, pa ga nema neko vreme, pa opet. On se isključio i samo je tada napisao poruku da neće sa nama da ima nikakva posla, da mi hoćemo da mu oduzmemo stan i sve što on ima i da ga to jedna ženska osoba iz njegovog okruženja na to, da mu to ona govori, da on njoj veruje. I tako se on isključio iz naših života. Totalno. A sad mi je priznao da s tom osobom više ne kontaktira već duže vremena i da je shvatio da ga je lagala, da nju nije bilo u interesu da on bude sa nama. Tako da on ne želi da pričam o toj osobi, zato i neću da pričam. Tako da, ne znam, moguće i sada da neko vrši pritisak takav protiv nas, ali smatram, on ima 33 godine, niko ne može odraslu osobu tako lako da usmerava. Tačno, tačno. On ima, treba da ima svoj stav i svoje mišljenja, ne da mu neko puni glavu i istinama, neistinama, nebitno. Mm-hmm. Tako da, ne znam šta je sad u pitanju, ali... Nadate li se da će vaš odnos u nekom trenutku biti pravi odnos majke i sina? Pa, ja se ceo život nadam. Mene nada i održava u životu i nadam se i verujem i želim. Samo kažem, pravi odnos može biti, ali zasnovan na istini. Ja sam njemu rekla, Miloše, vidiš kakav kontakt, odnos imam sa tvojim braćom. Meni oni sve kažu da je najcrnje, svaki problem, ja ne tražim to od njih, ali imaju poverenje u mene jer nešto, šta god da je, mi zajedno rešavamo to. Rekla sam mu, sve što te muči, sve što želiš, sve što ti treba, sve što želiš da pričamo, slobodno mi reci. I u startu sam mu to i skoro sam mu rekla i on je rekao dobro. Da bi s druge strane on ćutao i tako javno pričao. Tako da, to sam htjela da kažem, zasnovan na istini, kakva goda je, na poverenju. Na ljubavi. I to je ono jedino što je pravo. I na ljubavi, naravno. Ljubav i dalje stoji. Ljubav ne može da se izbriše, makoliko da te neko razočara i... Naravno, to je neraskidiva ljubav. Tačno, tačno. A vaša knjiga Osuđena, koliko ste vi bili osuđeni zato što ste ostavili Miloša? I da li vam iko pružio podršku u tom trenutku? Što se tiče čitalaca, mislite na čitalaca? Pa da, u onom trenutku kad su saznali. Jer sami kažete da i vi sebe osuđujete negdje za toga. Da, ja sam sebe osudila još tada kad se to desilo i bez obzira što je on rekao da mi oprašta, da nisam ništa kriva, ja sebe osuđujem. Sad, to uvek kažem kad bi mogla da vratim vreme. Kajem se, naravno. Ali neka čovjek ne zna šta ga čeka iz najbolje namere, desi se upravo suprotno i to je ono što čini ovaj život teškim. Ali ljudi koji me poznaju i koji bukvalno su uz mene, prijatelji, rođaci, sve ove godine, oni me naravno ne osuđuju, znaju me kakva sam i koliki sam borac u životu, šta sam se preživela, i ja i moja porodica. Kad je knjiga izašla, mnogo ljudi je pročitalo,
šalju mi podrške, čak iz Japana. Moj primjer je pomogao čoveku iz Japana da pronađe svoje ćerke. Tako da sam vrlo ponosna zbog toga, jer sam je rekao, dala mu je vetar u leđa da potraži ćerke koje nije video nekoliko godina i vrlo brzo ih je pronašao. Tako da, upravo obrnuto, niko me nije osuđivao, mislim na ljude koji su se meni direktno obraćali. Govorili su kako sam hrabra žena, kako, šta sam sve prošla. Kako se borite, tačno, kako ne odustajete. I stvarno, stvarno srećna sam zbog toga. A sada komentari ispod tih emisija i tako, verovatno, postoje mnogi koji me osuđuju i ja to podržavam, naravno. Razumijete. Svako ima pravo na svoje mišljenje i niko nije u mojoj koži da zna kako se ja osjećam i kroz šta prolazim i kako je stvarno bilo. Na osnovu nekih emisija, izjava, ljudi donose sud i ja to poštujem. Mora da postoji i dobro i loše mišljenje, ali u suštini mnogo pozitivnih komentara. Naravno, naravno. Mnogo pozitivnih. Miloš je rekao da vaš zagrljaj nije bio iskren. A vi meni kažete da ste vi osjetili da on nije iskren. Ja nisam osjetila da njegov zagrljaj nije bio iskren pri tom susretu, jer ja sam u šoku, ja i ne znam, evo sada mogu da opišem. Da vas pitam da mi opišete susret i osjećanja, vi ne biste znali. Ja sam samo struja prošla kroz me, ja ne znam. Kad sam gledala posle emisiju, mislim, to je nešto gde se mozak isključi, gde ne znam. Ali hoću da kažem, ja tad nisam mislila da je njegov, samim tim što je došao, što sam i one reči podrške, da ono ružu, uputio taj stisak, ja sam smatrala da je iskren. Ali on je u emisiji rekao, poslednju u kojoj smo bili zajedno, on je rekao, nije konkretno rekao, bio je neiskren, ali je rekao, pa ja sam morao da je tela da padne u nesvest. A vi niste ni znali za taj susret, nego je on taj koji je to, je li tako? Tako je, tako je. Da. Hvala vam, Zdenka, što ste bili gost u moje današnjoj emisiji, što ste otvorili svoju dušu. Nadam se da vam je bilo ugodno. A sad bih vas pitala šta biste za kraj, pošto znamo i vi i ja, pretpostavljamo da će Miloš gledati ovu emisiju i znamo da je on eto i bio gost i pričao o nekim manje lijepim stvarima u prethodnim emisijama o vama. Šta biste mu sada poručili? I da li ste u kontaktu sa njim u ovom trenutku? Nisam u kontaktu. Pustio mi je jednu poruku koju neću da obelodanim, ali nisam odgovorila iskreno. Niste odgovorili, a da li je to bila poruka nekog, malo da kažem, drugačije karaktera, ne onako? Da, da. Nimalo prijatna poruka na koju ja nisam htjela da odgovorim i neću odgovoriti na takve poruke. Upravo zato što ne želim da produbljujem ovu vašu temu koja je životna i bolna. Tačno. Znači, želim da mu poručim da i dalje stoji sve ono što sam rekla. Porodica je tu. Može da dođe kod svoje porodice i da živi sa svojom porodicom i da bude deo te porodice. Za nas on jeste deo te porodice. I da dalje ima i ljubav i sve što je normalno u jednoj porodici. Ako nas prihvati takve kakve smo, ako je to zadovoljavao njegove kriterijume, ono što on želi od porodice, ali samo pod uslovom na jednoj iskrenosti, na jednom, jer strašno je glupo u kafiću, u restoranu, u kući pričati, smejati se, šaliti, opušteno pričati, a zakazivati emisije da bi se neke stvari ozbiljnije pričale. To je van svake pameti. Znači, sve što ima, kaže u četiri oka ili u osam ili u ne znam ja. Naravno. Znači, poruku koju vam poslao, ništa slično nikada on nije rekao u nekoj emisiji. Nego kontra od toga. Kontra od toga i to me još više razočaralo i iznenadilo. Način. Ne sadržaj, ali način. Način pisanja te poruke. On sad vas odjednom okrivljuje za sve. Da. A do juče
uslovno rečeno, vas je prihvatao i rekao da to nije nikakav problem, da on razumije. Tako je, postoji jedna emisija pred njegov dolazak u Nicu. To su neki ljudi komentarisali ispod komentarima na YouTube-u. Postoji da je on ushićen. Šali se sa mnom, kaže, a praviš mi zazubice, ja sam bila u Nici, ali putem video poziva. Je da čekao da dođe i ona ushićenost. I jedan čitalac je baš i rekao, šta radiš, mislim, videli smo tvoje ponašanje tada, vidimo sada kontradiktornost totalna. Jer on je izjavio da smo ga mi naterali da dođe na Nicu, a on je sam kupio karte pre nego što sam mu ja... I znali da će doći. Da. Mi smo planirali jedan datum, ja sam htjela mu kupim avionske karte. On je kupio kartu za autobus, putovao 30 sati da bi iznenadio i došao. Posle u emisiji rekao kako nismo hteli ni kartu da mu kupimo. I tako, mislim, eto, to su stvari koje me bole. To je primjer od tih laži. Da, da. Koje vas najviše bole. Da, da. I stvarno osjećam i vidim i hvala vam što ste podijelili. Vjerujem da je jako bolno za jednu majku koja, nažalost, posle 30 godine našla sina, pa se onda počela da se dešavaju ovakve stvari. Želimo vam i ja i moja produkcija i cijela kuća da sljedeći put možda dođete sa Milošem u ovu emisiju i da uspijete da nađete zajednički jezik napokon. Jer mislim da nema potrebe zaista da preko medija i emisija vi iznosite jednostranu priče u koju vam zaista vjerujem, jer se to osjeća, a Miloš sa druge strane drugu. Naravno, hvala vama što ste me pozvali. Veliko mi je zadovoljstvo što sam imala priliku da gostujem ovdje i da kažem ono što sam morala jednostavno da kažem, a to gostovanje sa Milošem zavisi od njega. Ja ću se svima... Od vašeg kontakta u narednom periodu. Ja se nadam da će biti onako... I ako on bude želeo, naravno. Kako vi zamišljate čitav život, sigurna sam. Ja sam uvek tu da istolerišem, da oprostim, da zaboravim. Majka je jedna. Tako je. E, sada na njemu je. Odluka je na njemu. Zbog toga sam neke stvari i danas rekla u emisiji da bi ga na neki način osvestila da ovo nije pravi put kojim ide i da ništa dobro, tačno. Da sve to možda se završi kada on dođe kod vas ili možda on ugosti vas kod sebe po prvi put. Tako je. Hvala vam, Zdenka, još jednom i vidimo se ponovo nekom drugom prilikom. Hvala puno, Anđela. Drago mi bilo i ja sam uvek tu kad god poželite doći ću. Hvala. Hvala. Dragi gledalci, hvala što ste gledali Život piše. Ostanite u Skype televiziju, a mi se vidimo ponovo sljedeće srijede od 21 časa.